I George se onda ponaša ovako. Bam, bam, bam. Ba, bam. Bam. Au. Dobro, uglavnom shvatila si. Aha, šta se dalje dogodilo? A onda... Varnice lete, strasti buljaju, a Čoč i ja se kovitlamo u plesu. Vau, a šta se onda dogodilo? A onda sam se probudila. Plagijat! Kakva fabrika za pakovanje mesa? Jel ti nešto zapelo u ušima? Rekla sam plagijat! Ukrala si mi stil! Jesi li ga imala? Ne govori tako. Nisam nosila prve stvari koje sam pronašla u armaru koje mi rišu na močvaru. Crna je moja boja! Da li crni panter zna za to ili da ga pozovem? Stoji mi mnogo bolje i zapravo obukla sam ovo za posebnu priliku. Ugojila si se i pokušavaš to da sakriješ? Jesi u žalosti što te jedan od pratilaca s Instagrama otpratio? Ne, sada sam buntovnik. Da, i mi smo iz neke bajke, ovo je moja tikva koja priča. Ćao! Čekaj, šta? Kakva sam ja tikva? Moja tikva koja govori. Ne verujete mi. E pa sada ću vam dokazati. E, gledaj ovo, gledaj ovo. Znaš koliko je dobra igra bila. Da, da. Da, jako je dobra. Au. Au, zašto? Au. Mary Johnson, pametna je premeštena u drugu školu. Au, zašto ste nas udarili? Šta? Vreme je da nađete novi posao. Od uvek sam želela da se isprobam u pripitomljavanju divljih zveri. Imam sjajno iskustvo. 20 godina rada u školi. Ali to nije istina, Mary Johnson, čekajte. Ja ne idem nigde. Mary Johnson, sačekajte. Šta, zar nemamo čas? Ovo je strava. Da, ovo je sjajna stvar. Wow! Mogu li ovo stalno da rade? Ovim tempom mogao bih da zavolim školu. Šta je to bilo? Bunt. Nemoj misliti da mi se nije dopalo, ali zašto? Pa, ja sam buntovnik. Recimo tako. A buntovnici se bune. Logično, ima smisla. Šta nije u redu sa kamerom? Zašto danas ovako bez veze izgledam na fotografijama? Možda nije do kamere. Možda danas ne izgledam dobro. Ne, to nema smisla. Samo treba da promenim telefon. Došla sam ti sa naklonom. Ha? O, da te opljačkam. Pa ako nađeš nešto, bila bih iznenađena. Ha? Ne, hoću da te ucenim. Prva varijanta mi se više dopala, možemo se vratiti na to. Uglavnom, imam nešto što bi želela da sačuvaš od tajnosti. Aha. Dakle, svi znate da je sjajni Ross moj brat. Ne mislim na to. Pa onda je naš razgovor zastao. Jer stvarno ne znam o čemu pričaš. Razmisli o tome, tajna koju bi želela da sakriješ. Ova fascikla je prazna, samo pokušavaš da izvučeš moju tajnu iz mene, zar ne? P, ne. Laganje nije tvoja stvar, moraš učiti od Mary Johnson. Kako misliš? Ne brinite, deco, test će biti lagan. Samo nekoliko zadataka za studente četvrte godine. Da, stvarno se naljutila kad smo je polomili naočare. Inače, šta će ti ova fascikla? Jesi ti animator ili šta? Želim da se pridružiš mom buntovnom timu. A šta će mi to? Crna boja bi ti odlično stajala. Još nisam promenila garderobu u tugu i tugu. Takođe, loše devojke su sada u trendu. Zlatna, reci mi cijelu istinu.
Okej, želim da osnujem klub protiv Dijane. Gde da potpišem? Bilo je tako jednostavno. Pa, volim da gledam film o Harley Quinn. Ne želim da bežim od nje u mojoj kući. Tri plavuše na jednom mestu je previše. Šta ste uradili sa mojom žabom, dvonožna stvorenja? Samo smo hteli da se igramo sa njom. I tako je bilo, verovatno. Gde se nalazi? Počeli smo da se igramo žmurke, onda se sakrila. Gde? Ovde. Proždrljivac bez dna. Šta se ovde dođevala dešava? Pojeli su moju žabu. Kumeno igračko koje škripi? Ne možeš da biraš prijatelje. Zato smo mi prijatelji. Dobro, idi gde si pošla. Ti mi trebaš. Danas stvarno nije moj dan. Šta hoćeš? Da se pridružiš mom pobunjeničkom timu. Ne ulazim u takve timove. Zato što uglavnom ne budeš pozvana. Izvini, bila je glupost, izbrbljala sam se. I šta ćemo da radimo? Da se osvetimo Mary Johnson? Možemo to i bez kluba. Ne baš, ovaj klub je više o prijateljstvu protiv Dijane. Ovo su nove informacije. Zar te ona ne nervira? Ne znam. Da li se sećaš kad je pokušala da ti oduzme Georgea? Trebala sam davno da stavim tog bledog moljca na svoje mesto. Znala sam da mogu da računam na tebe. Stvarno? Skoro. Ne! Zašto? Zato što kolektivni rad neće doneti ništa dobro. Ko je to rekao? Logika i zdrav razum. Nikada ih nisam slušala. Pa možda da pokušaš. Mi smo prijatelji, moramo da se držimo zajedno. Dijana je naša daleka prijateljica. Ona je kućni razbojnik. Uradila je pogrešnu stvar, slažem se, ali ni okretanje svih protiv nje nije baš najbolje. Pa kada ti bude otela Rosa, onda ćemo pričati. Ona to ne bi uradila. Jesi li sigurna? Ros! Moj šarmantni panjusa, kim bi izlazio da nema mene? Pa... ne znam iskreno. Ponovi! Samo ti i niko drugi. Ne treba mi niko drugi. To je bio pravi odgovor. Eto vidiš. Dobro, imamo vremena mi za pregovaranje. Kako sam došla ovde? Mary Johnson, šta mislite o Dijani? Ona je slatka devojka, veoma sposobna, pametna i baš je pouzdana. Jednom rečju, medenjak. Bila bih srećna da mi je ćerka, stvarno sam ponosna na nju. Jako pametna devojka. Hvala Mary Johnson, to je bilo to. Pa ali idem sad. Idite. Spremna sam da se pridružim klubu. I da počnem da kopam. Šta da kopaš? I jamu. Ogromnu jamu. Zadržimo ovo kao neki rezervni deo. Definitivno nećeš biti DJ. Da, slažem se sa tobom. Šta? Jel nosimo novu školsku uniformu? Jesmo li imali i staru? Ne, ovo je naša klubska odeća. I vi ste takođe pozvani. A kakav klub? Ima li hrane? Klub protiv Dijane. Mi smo protiv. A
zašto to? Vampir je prijatelj sa njom. I stvarno je jako ujeda. Plus Vlad neće biti srećan. A on ima gadan prstohvat. Šta, jel se bojite? Samo smo poredili prednosti i nedostatke. Razmotrili smo iznete argumente. Zaista sam sigurna da ne znate značenje te reči. Jeste zaboravili kako nas je jurila i kidnapovala tamnu? A, da. Bilo je zabavno. Nije za diskusiju. Mi smo par i sve moramo da radimo zajedno. Podržavam. Ne želimo više da nosimo teške torbe i da otvaramo tegle sa krastavcima. I da idemo na manikir i žišanje. To nije to. A, okej. Izgleda ne možemo samo mi izazvati nerede. U pogrešno vrijeme su počeli da razmišljaju. Drugari, pišite u komentarima zašto je Zlatnoj potrebna banda. Lajkujte i pretplatite se ako želite da znate šta se dalje dešava. Ne govori tako. Nisam obukla prvu stvar koju sam vidjela da miriše na močvar. Ne, nisam. Ne, sada sam buntovnik. Šta je ovo? Opa, tako, tako. Gledaj, sada ćete gledaj, mi da vidite. Šta to radite? Au. A šta ste to uradili? Au. Šta, nemamo čas? Pa to je strava. Ha, to je stvarno dobra stvar. Tako je, druže. Ovakvim tempom mogao bih da zavolim školu, da. A, ne. Zaboravila sam šta sam trebala da kažem. Ali ne ide tako. Krajnje je vrijeme da ovu bovu stavimo na svoje mjesto. Ona to ne bi uradila. Jesi li sigurna? Doćavala ne.